Videli ste priču o novim drogama, a o ovoj temi o upotrebi istih govorit ćemo sa doktorom Igorom Radosavljevićem, psihijatrom. Dobar dan i dobrodošli. Koliko treba da se plašimo ovih novih droga? Treba mnogo da se plašimo, kao i ovih starih, zbog sve masovnije upotrebe, zbog sve masovnijeg tržišta. To je sve dostupno, to je sve jeftino, to je sve primamljivo. Koliko one loše utiču ne samo na psihičko i na fizičko zdravlje mladih i svih onih koji upotrebljavaju? Utiču jako loše i nikada nećete od mene čuti da tu ima ičega dobrog. Možemo upravo za primjer da uzmemo ove stvari o kojima se dosta zadnjih dana priča, popularni krokodil ili popularni, možda još popularniji tamjan. To su droge koje su primamljive, krokodil recimo. Krokodil nam stiže iz Rusije. To je vrlo popularna droga i tamo zato što je jako dostupna. Nekako lako se može i napraviti. Osnova je kodein, analgetik, koji se bukvalno meša sa bilo čime. I zato je teško uopšte napraviti jednu uniformnu priču o njemu kao o nečemu sada, da kažemo, o čemu se može razmatrati i kako se konkretno protiv toga boriti. Zato što je mnogo na osnovi kodeina dosta toga nadograđeno i masovna njegova upotreba, po mojim nekim podacima, pošto sam bio u kontaktu sa kolegama koji rade na nekim institutima za bolesti i zavisnosti, kod nas možda još ne toliko, Novi Sad je recimo tržište gde ga ima više, u Beogradu da kažemo koliko toliko, ali ono što je veoma opasno kod njega, to su strašni efekti do kojih može doći. Da, treba reći da krokodil se zove između ostalog zato što koža i meso otpadaju ljudima. Jedna atipična nekroza. Nekroza koja bukvalno čini kožu da bude na neki način ali koži krokodila. Zato je dobila taj žargonski naziv. Ali to su užasne patnje, užasni bolovi. Nekako želim da mladi ovo čuju, da znaju koliko tu nema ničega romantično, ničega lepog. Da će platiti veliku cenu za malo možda uživanje. E sada, deca verovatno ne znaju posledice na samom početku kada uzimaju. Uvek se to dešava u krugu ljudi sa kojima se oni druže, sa kojima idu u školu, sa kojima žele da se druže. Jer deca nekako u tinejdžerskom dobu uvek žele da se druže sa nešto starijom decom koja su popularna. Nažalost, danas nisu tako popularni sportisti, nisu tako popularni odlični đaci. Više su popularni mangupi, da ih nazovemo tako. I oni su ti koji nude deci svu vrstu droge. Koliko su dostupne te droge kada su financije u pitanju? Koliko su uopšte dostupne supstance sa kojima se meša nešto što bi uticalo na nas kao sintetička droga? Daleko dostupnije nego nekada i to je ogroman problem. Imam podatke opet iz centra za socijalni, iz par centara za socijalni rad. Da, na primjer, bez namere da ikoga sada vređam, da ulazim u neke vrlo nekorektne i opasne zone, na primjer, među romskom populacijom, odjednom se pojavio jako veliki problem sa drogom i sa dilovanjem i sa konzumacijom. Jednostavno, to je pojeftinilo. To je sada opšte dostupno, a od uvek je to postojalo. Od uvek je to bio problem. Jednostavno se taj problem i sa medijima i sa, da kažemo, jednom ogromnom ponudom sa svih strana i sa svih mogućih kontinenata multiplicirala se i ponuda, multiplicirala se i konzumacija. U ostalom, od uvek su se i narkodileri u popriličnoj meri regrutovali iz, da kažemo, populacije koja to i konzumira. I to je često jedan začarani krug. Ja bih u ovom trenutku apelovao, iskoristio šansu koju imam pojavljivanjem ovde da kažem, porodica i odgajanje dece od samog početka. Šta je primarna prevencija? Primarna prevencija je od rođenja pa nadalje. Biti sa decom, preneti im svoje dobre nazore, družiti se sa njima, biti sa njima. Nikad prijatelj nego roditelj. Roditelj je jedna posebna vrsta odnosa gde može dete do neke granice, do nekog vremenskog određenja, bilo bi dobro do puberteta, da stekne neke moralne, socijalne, dobre, zdrave nazore od svojih roditelja. I ovo je upravo neka moja poruka da je suština u edukaciji i u ljubavi. I u jednom i u drugom. Od malena. Kasnije je to jako teško. Sad bi mogli vi i ja da pričamo o lečenju. Kad već neko počne da konzumira, kad već neko počne da koristi. Ali suština je
da se ne uzme, da se ne proba. Nikada. E, ja sam to htjela da vas pitam. Kako to? Nijedan roditelj ne želi da mu dete uzme drogu. I to je 100% tako. Ali kako to da neka deca podlegnu uticaju nečijem ili sobstvenoj želji i iskušenju, a neka deca ne? Kakva je razlika tu u vaspitanju? Sad bi mogli da kažemo da je svaki čovjek za sebe. Da je svako dete za sebe. A ja bi dodao da je svaka porodica za sebe. Imam neke svoje zaključke na osnovu nekih svojih susretanja. Ne bih uopšte ponovo da upadnem u zamku generalizacije i da kažem da to tako jeste uvek i stalno. A recimo, često je slučaj da je majka hladna osoba kod nekoga ko se odao u priličnoj meri drogama. A sada šta hoću u stvari da kažem? Majka se ipak više bavi decom u proseku. Češće je to slučaj nego da je otac vrlo posvećen, a da majka recimo pravi karijeru. I kad pravi karijeru, majka uvek gleda da bude nekako bliža. Majka, majčinska ljubav ne može imati zamenu. Otac opet ima svoju neporecivu ulogu. Najbolje kad se jedno i drugo maksimalno bave u granicama svojih mogućnosti, kad pruže ljubav i kad pruže zaštitu i podršku u nekom krucijalnom periodu sazrevanja, razvoja i tako dalje. Ali kada postoji, evo, da pojednostavim stvari maksimalno, kad postoji jedna praznina od malena u čoveku, ta praznina traži da se popuni nečim. Čovek luta da nešto nađe. Luta najčešće da traži neke srodne društvene grupe. Sami ste lepo rekli. Neka starija deca, sopstvena vršnjačka grupa, neki mangupi čiji život izgleda glamurozno, a taj mangup je možda već neki narkodilerčić od 17-18 godina koji vozi neka besna kola, koji u hijerarhiji negde u tom narkodilerstvu i deluje tom nekome, toj nekoj, da kažem, izgubljenoj, pogubljenoj duši kao neko ko je uspeo, kao neko ko je za uzor, kao neko ko može da popuni prazninu, kao neko za identifikaciju. A onda će ti taj neko ponuditi drogu. I prvi efekat, naravno, da je euforija, da je zadovoljstvo, da su neslućene, da kažemo, proširenja granica do samog, do ivice kosmosa. I to je super. I ti nećeš da odustaneš od te lepote i da se vratiš u onaj život od ranije gde je bilo prilično te neke praznine. A kad kažem praznina, najviše mislim na porodičnu prazninu. Znači, neka je poruka roditelji pamet u glavu. Budite sa svojom decom. Posvetite im se kad ste ih već napravili. Stvarno, tako mislim. Da, e sada, treba da kažem roditeljima na što treba da obrate pažnju kada je biljni tamijan u pitanju. To je u poslednje vreme najrasprostranjenija droga. 15-godišnji momak u Zagrebu je umro prilikom upotrebe. Samo 25 osoba je hospitalizovano u Srbiji za mesec dana. Znam. Od 15. do 26. godine. Malo bolja situacija je u Republici Srpskoj kada je upotreba i u Federaciji kada je ova droga u pitanju. Ali opet, nekako te droge malo kasnije dođu na ovo tržište. Na što roditelji treba da obrate pažnju s obzirom da je problem, kao što ste čuli iz rubrike, te nove droge ne mogu, ne nalaze se obično na spisku zabranjenih. Dileri mogu potpuno opušteno da ih prodaju. Deci neće odgovarati za to. A ovde je jako teško u Republici Srpskoj i u Federaciji napraviti neki sistem da se odmah sankcioniše nova droga, da bi mogli ljudi na vreme da se hapse. Bolje su situacije kada su takve stvari u pitanju u Srbiji i u Hrvatskoj. Znači, kako roditelji da znaju da dete možda koristi te sintetičke droge, posebno biljni tamijan? Sve što sam već pomenuo ostaje. Znači, biti sa svojom decom. Kad dođe do toga da dete uzima drogu, već smo u teškoj situaciji. Ono što dodatno otežava celu situaciju je što, opet po mojim informacijama, Sharp, Spice, to su opet varijante dotičnog, žargonski rečeno, tamijana, koji nema nikakve veze sa izvornim tamijanom, jednostavno da li možda aroma podseća ili tako nešto. Sve u svemu, Sharp i Spice su vam dostupni na nekim prodajnim mestima u Beogradu kao obični osveživači. Vi ih možete kupiti bez problema. I što da bude ironija veća i da bude potpuno situacija, da ne kažem bizarna, vi dobijete i vrlo često rizlu uz dotične, jel tako, osveživače, je prodavac vrlo dobro zna zašto to vama treba. Tako da trenutno situacija nimalo nije dobra i jednostavno sistemski treba rešavati stvari. Apelujem na zakonodavstvo, ministarstvo, jer što se kaže, treba početi od početka, a početci su i država, početak je i porodica. To su dva apsolutno neophodna konstituenta da bismo bilo šta mogli da uradimo. Mi
i sa jedne stručne strane možemo da apelujemo, da molimo da od početka se jednostavno roditelji postave prema deci kako treba. Ljubav pre svega, biti pravi uzor pre svega od početka pa nadalje. Mnogo bolja prognoza. Kasnije, nažalost, moramo timski tu decu da lečimo mi zajedno sa roditeljima i mnogo je to teže. Hvala puno, Igore. Hvala što smo pričali na ovu temu i što ste verovatno dali dobre savete svim roditeljima i svima onima koji žele da se bore protiv ove pošasti. Hvala.